Ili gospodo novinari, novinarke, da vas navredim, dame i gospodo. Čast mi je da vam predstavim delegaciju Češke razvojne agencije i ljude ispred ekonomskog odeljka Češke ambasade u Srbiji. Povod našeg sastanka je, vi znate od ranije, memorandum o saradnji između Češke razvojne agencije i opšte bolnice Pirot. To je saradnja koja je počela prošle godine, jedan deo je urađen prošle godine, ove godine završavamo drugi deo i nastavimo saradnju i sledeće godine. Osnov te saradnje je modernizacija i povećanje kapaciteta operacionog bloka opšte bolnice Pirot. Svi vi znate od ranije da je opšta bolnica Pirot stara već 30 godina, da je oprema u operacionom bloku što se tiče stolova i operacionih lampi kupljena 1994. godine i zahvaljujući ovoj pomoći Češke razvojne agencije mi smo uspeli u toku prošle nedelje da dobijemo 3 nova operaciona stola, od toga 2 hiruška i 1 ortopedsko-traumatološki i dobili smo 4 nove operaciona lampe sa satelitima, pri čemu jedna operaciona lampa ima HD kameru, na taj način omogućava bolji uvid onih koji se uče, a omogućava i prenos operacije, omogućava i snimanje operacije. To su te neke osnovne stvari, vrednosti i visine donacije, ugovor i budžet saradnje između Češke razvojne agencije i opšte bolnice Pirot je oko 10 miliona kruna čeških. To je trenutno skoro neki 400.000 eura. Prošle godine je kupljen aparat, sterilizator, to ste već imali priliku da čujete i da vidite. Na montiran radi, ima prednost tog aparata što ima 2 izvore energije, faru i struju, što znači da kada nam radi centralna sterilizacija koristimo energiju mazuta, a u letnim periodom koristimo struju za sterilizaciju instrumenta i opreme koja je potrebna za operacioni blok. Ove godine smo instalirali nove stolove i nove lampe, imat ćete priliku posle, kao što sam i prošle puta rekao, da neko uđe od vas da napravi te pokrivalice. U putu je i novi laparoskopski stup koji očekujemo da u narednih par dana stigne i da bude implementiran i on u operacionom bloku. Vrednost laparoskopskog stupa je oko 45.000 eura. To su te neke uvodne napomene, uvodne odredbe. U drugom, posle pitanja i obraćanja mojih dragih gostiju, imat ćete priliku da prisustvujete i potpisivanju završetka projekta za operacijne stolove i operacijne lampe, gde će ispred Češke razvojne agencije direktor Mihael Kaplan da potpiše, ispred firme Dexims iz Praga, Dejan Šošović i u ovim opštoj bolnici Jagodina.